Zdravo, dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo mimoza salatu. Idemo! Prvo što ćemo raditi, skuvat ćemo sastojke koje prvo moramo da skuvamo. To su 4 krompira, njih dobro operemo i kuvamo sa sve ljuskom. 4 šargarepe, njih ćemo očistiti i kuvati zasebno i 7 komada jaja. Sada to sve nosimo na kuvanje. Dok nam se povrće i jaja kuvaju, za to vreme ću ja 2 glavice crnog luka iseckati sitno. I kada smo iseckali ovako sitno crni luk, 2 glavice, dodat ćemo 1 kašičicu soli, dodat ću 1 kašičicu malo šećera, 2 supene kašike sirćeta i 100 ml hladne vode. To ćemo sada sve promešati i ostaviti da nam se luk marinira dok se povrće i jaja ne skuvaju i ne ohlade. I evo, povrće i jaja su nam se skuvala, znači bitno je samo da sve bude dobro hladno. Luk ćemo još ostaviti da se marinira i sada ćemo na krupno rende izrendati krompir. Kada smo izrendali krompir, sad ćemo izrendati i šargarepu. Isto na ovo krupnije rende. Kada smo izrendali šargarepu, sada ću luk staviti u cediljku da se fino procedi. Sada ćemo izrendati 300 g šunke na krupnije rende. 300 g kačkavalja izrendat ćemo na sitnije rende. Sad što nam je preostalo, kuvana jaja, odvojit ćemo belanca od žumanaca. I tako ćemo sad sva jaja uraditi. E sad kad smo odvojili belanca od žumanaca, belanca rendamo isto ovako na krupno rende. I žumanca izrendamo na sitnije rende. I sad kad smo pripremili sve namirnice, uzela sam jedan veći tanjir, kalup za torte, razmere je 24 cm je prečnik i acetatnu foliju sam stavila iznutra koja će dati lep oblik našoj mimozi salati kada budemo slagali. Acetatnu foliju sam zakačila od ozgo sa ovom spajalicom i sada možemo da krenemo da ređemo namirnice. Prvo stavljamo rendani krompir. Kada smo sipali krompir, rasporedimo ga svuda po dnu tanjira. E, kada smo ovako lepo rasporedili dole krompir, ja ću ga sada dodatno utapkati sa čašom. Vi možete koristiti i kašiku. Znači da pritisnemo da se svuda ravnomerno pritisne i da svuda bude izjednačen. E, kada smo ovako utapkali i rasporedili svuda krompir, posolit ćemo, dodat ćemo i bibera. Kad smo posolili i pobiberili, namazat ćemo majonez i razmazat ćemo sa kašikom. Sljedeće što stavljamo je rendana šunka. I rasporedit ćemo je preko krompira. I šunku ćemo ovako pritisnuti sa čašom. Idemo sa tankim slojem majoneza. I razmažemo kašikom. Sada dodajemo marinirani luk i njega ćemo rasporediti po površini ravnomerno. I dodajemo majonez u tankom sloju. Sada dodajemo rendanu šargarepu. Istu šargarepu rasporedimo svuda ravnomerno. Kada smo rasporedili šargarepu, dodajemo soli, dodajemo dozgo bibera
i utapkamo sa čašom. Dodajemo majonez u tankom sloju i premažemo sa kašikom. Sada od ozgo stavljamo sitno rendani kačkavalj i njega rasporedimo lepo svuda po celoj površini. Malo rendani kačkavalj pritisnemo sa čašom, majonez u tankom sloju i premažemo sa kašikom. Sada sledeće što radimo, stavljamo žumanca. Ravnomerno ih rasporedimo. Kada smo rasporedili rendana žumanca, posolimo ih, pobiberimo i utapkamo lagano sa čašom. Opet majonez u tankom sloju i premažemo sa kašikom. I sad završni sloj, stavljamo od ozgo rendana belanca i njih rasporedimo od ozgo po celoj površini. I kad smo rasporedili belanca, opet postulimo, stavimo bibera i majonez i premažemo sve to sa kašikom. I sada radimo dekoraciju salate. Sitno ću iseckati svežu mirođiju. E, pored mirođije, za dekoraciju nam je potrebno i skuvana žumanca. Ovdje ima 8 komada i sitno ću ih izrendati. E, sada ćemo dekorisati našu salatu. Prvo što ćemo raditi, sitno seckanu mirođiju posućemo uz ovako ivicu salate. I tako sve u krug. Sada ćemo u tankom sloju posuti okolo mirođije i žumance. I kad smo posuli žumance, na sredinu stavljamo svežu mirođiju. I sad ovako na svežu mirođiju stavimo samo pomalo žumanceta da ispadne kao pravi cvet mimoze. I sad ovako pripremljenu salatu nosimo u frižider da se dobro ohladi jedno 2 do 3 sata. I evo, posle 3 sata kad je ostojala naša mimoza salata u frižideru, sad ćemo skinuti kalup, sad ćemo skinuti acetatnu foliju ovako polako. Evo, naša mimoza salata je spremna za posluženje. Možete je poslužiti kao predilo ili kao salatu uz pečenje. Videli ste, veoma brzo i lako se priprema. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, ostavite mi komentar, prijavite se na moj kanal, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovu predivnu mimoza salatu. Prijatno!